Frizerski atelje Dragan, sterilno sokače bez broja. Lagano koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Pored standardnih usluga, pružamo kompletnu negu kose koja podrazumeva dubinsku negu, hidrataciju, prokeratinski i tretman botoksom. Pored frizerskih usluga u ateljeu Dragan radi se profesionalna šminka za sve prilike, kao i manikir. Frizerski atelje Dragan. Evo danas imamo priliku da obiđemo radove na sanaciji Doma kulture u Izbištu. Ovaj dom je već dugo godina stojao zapušten i drago mi je da smo krenuli sa ovim radovima. Grad Vršac je u proteklom periodu sanirao više domova kulture na teritoriji grada, kao što je Dom kulture u Markovcu, Dom kulture u Mesiću, Dom kulture u Jablanci i mi nastavljamo, kao što vidite, sa ovim radovima na sanaciji domova kulture. U ovom trenutku radimo prvu fazu sanacije Doma kulture u Izbištu. Trenutno se rade radovi na sanaciji fasade i sanaciji krova. U planu nam je da u toku sledeće godine nastavimo s ovim radovima. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za sanaciju unutrašnjeg prostora Doma kulture i ja se nadam da krajem sledeće godine saniramo ovaj Dom kulture kompletno. U drugom razvojnom cilju smo pomenuli jednu takođe jako važnu stvar koja je problem za sve lokalne uprave i gradove i opštine, obezbeđenje adekvatnosti ljudskih i kadrovskih rješenja za potrebe razvoja. Tu ne mislimo samo na privredu, znači na privredne organizacije, tu mislimo takođe i jednu meru smo predvideli i za gradsku upravu i za sekretarijate i za vas same koji treba da podržite ono što su ta neka ambiciozna očekivanja. Znamo svi da je zakonom bilo dosta uskraćena mogućnost da se zapošljavaju novi ljudi, što je dovelo do nemogućnosti da se oni koji su odlazili u penziju zamene sa dovoljnim brojem mladih kadrova, da je tu negde napravljen jedan jaz između tog znanja koje je bilo prisutno i prenosa na mlade i to bi trebalo svakako u nekom narednom periodu pokušati da pojačamo, da ispravimo. Kao što nam u privredi trebaju vrhunski kadrovi, tako nam i u državnoj upravi takođe trebaju jako dobri kadrovi koji su profesionalni, koji duže niz godina rade na određenim poslovima. Ja sam u privredi i uvek mi je to bio nekako problem sa velikim projektima kad sam dolazio po ministarstvima, pa se promeni struktura, pa ti mladi, pa ne možeš nikako da... On bi trebao i da te razume i da bude stručniji od mene i da me isprati i da me iskontroliše na kraju krajeva. Tako da je tu negde, treba određeni napor i tu da se napravi, da se pojačaju te neke, vi znate najbolje gde najviše potreba ima. Treći cilj je vezan za poljoprivredu, dalji razvoj poljoprivrede i održavanja prateće poljoprivredne infrastrukture i sistema. Tu imamo takođe niz mera koje kreću od komasacije i tako dalje. Mi imamo u ciljevima nekih stvari koje nisu u potpunosti u nadležnosti, da kažem, jedinice lokalne samouprave i sredstva koja dolaze su više iz budžeta Republike ili pokrajine, ali smo ipak bili tu ambiciozni da mi predstavimo ono što Vršcu je važno. Jer ono što je naš jedan hendikep da mi nemamo plan razvoja Republike i pokrajine koji nisu još doneti i oni bi nam bili neka ideja vodilja, tako da mi krećemo od ozdo i dajemo neke predloge za sve gradove i opštine šta mi smatramo. Tu smo takođe u infrastrukturi naveli i ovu najavljenu saobraćajnicu, nadamo se svi da će od toga biti, znači taj projekat da će krenuti. Vršac tu ima neki određeni segment nadležnosti, nije to još, što kažu, ni pokrenuto sve zajedno, ali smo, sedam je godina i mi smo ostavili jedan od ciljeva da se mi pripremamo sa te strane, prostorno planiranje, malo urbanizma i tako dalje, da budemo tu pripremljeni, ako do toga kad bude krenuo projekat, da mi budemo spremni da
prihvatimo onaj naš deo koji kao grad treba da realizujemo. Prioritetni cilj 4, stvaranje uslova za dalji dinamični razvoj turizma i ugostiteljstva. Ovde imamo, mislim, paralelno sad imamo u našem timu, radimo za UNDP, za Ujedinjene nacije, jedan vrlo interesantan projekat koji se tiče investicija u Srbiju u domenu koji su blisko vezane sa ciljem održivog razvoja. To je jedan novi model koji će vrlo interesantan biti kad se završi, očekujem, početkom godine. I jedna od stvari koje smo mi potencirali da su to neke investicione oblasti je svakako turizam i pričali smo dosta sa vašim kolegama o tome da je jedno sidro koje bi bio u vidu jednog ozbiljnijeg hotelskog, hotelske jedinice investirane od strane nekog ko se time bavi, znači ne mora to da bude ni domaći, ne znamo sad ko bi to mogu biti, ali svakako da bi to nešto omogućilo da više ljudi dolazi i da više ostaje. Znači, Vršac i okolina ima zaista prelepo je, znači, cela ta priča i kultura i priroda i sve to sa jednim takvim objektom koji bi imao određene kapacitete i ne znam, bazen i tako dalje, spa centar i šta već, bi se omogućilo da vi dobijete jedan generator novog prihoda i povećanje broja gostiju u turizmu. Evo još jedna letnja operacija. Ovo je, vidite, pokrivena asfaltna podloga, znači asfalt pokriva sa ceradom i evo sad se asfaltira ono što je bilo betonirano. To je dovođenje ovih naših kolovoza u pređašnje stanje. Evo, narod radi tu. Sve se dovodi kako je bilo, je li tako? Mora da bude. Jesi ti vozač ovog auta? Vozač. I odakle dovoziš asfalt? Spančeva. Spančeva. Tamo je asfaltna baza. To je Štrabak, je li tako? Da. Štrabak i dalje. Dobro je. A? Biće lepo. Biće lepo. Biće lepo leti, vidiš da je leto ovo čoveč, biće lepo. Eto, majstori rade, to se pravi kanal, ručno, jel tako? Dobre, vi to radite. Evo sve ove betonske operacije koje su pred Grožđebal urađene, sada se u stvari te betonske operacije prepravljaju i asfaltiraju. To je suština. Evo Štrabak uradio jednu poziciju. Bravo majstore. Evo ovde je to vidljivije. Ovde kod boraca. Tu je bio onaj problem, znate, sa vodovodom. Pa se na jednom mestu bušilo, pa na drugom i tako se produžilo skroz ovamo do 10-15 metara. Ali sad se to dovodi u pređašnje stanje pre zime, a evo i onaj naš tamo sakupljač. Sakupljač lišća i ostalog smeća po ulicama. Dobro je, jedan lep poduhvat je urađen danas po lepom vremenu i treba da se iskoristi svako doba da se grad ulepša.
Kažite mi, te laboratorije koje su došle do tih otkrića, rezultata i šta ja znam, jer one se i dalje bave proučavanjem. Kako da ne? Ivane, znate kako? Kada imate malo znanje, to je jedan krug. Dodir sa neznanjem je mali. Kada steknete veće znanje, taj obim raste. Dodir sa neznanjem je još veći. Kada steknete ogromno znanje, vi shvatate da ne znate ništa, jer je dodir sa neznanjem ogroman. To je još i Sokrat rekao, tek sad znam da ništa ne znam. Ali, mislim, šta se ovo smatra? Priručnikom, knjigom, trilogija, znamo šta je trilogija, tako, ali šta je preporuka za ovu knjigu? Evo ovako, laicima, koji su zainteresovani, će mnogo više tu pomoći tekstovi iz fitoterapije, jer ljudi poznaju manje više bilje, i iz apiterapije, jer ljudi poznaju i preparate pčele. Ali akupunktura koju je dala Ana Žikić je ono što će moći da prate oni koji se bave akupunkturom i koji kreću u akupunkturu. Ali ljudima koji je ne znaju i ne koriste će nešto malo manje biti od koristi akupunktura, ali je ona upravo napisana u tom kontekstu da jednostavno ko hoće da uđe u akupunkturu. Dobro, znači kao naučni priručnik. Kao štivo koje treba izučavati i tekako. A što ne bi izučavali mi laici? Pa polako jeste. Ana se veoma trudila, ona je fantastična. Veoma se trudila da to napiše lepo i da da sve od sebe. E pa sad, ko je koliko razume? Dobro, kaže se ovde između ostalog, ovakve i slične tekstove pišu samo znalci, i onda ste doktora Časlava Hadži Nikolića, vašeg nekog prijatelja ili poznanika. Časlav Hadži Nikolić je poseban lik. Imali smo... svako za svoju oblast imao recenzente. Meni je Časlav bio za dve prethodne knjige iz fitoterapije koje su se zvale Fitoterapija, holistička medicina, on mi je bio recenzent, ali ovoga puta je on bio recenzent Ani Žikić, dok je meni bio recenzent farmaceut Slavoljub Tasić, a Žarku Stepanoviću je bila žena koja je pulmolog, doktor medicinskih nauka, Zorica Plavšić. Dakle, imali smo tri recenzenta za svakog autora. Ali sa zvučnim imenima i sa poznatim dosadašnjim rezultatima. Evo, samo da vam spomenem za Časlava Hadži Nikolića. On je, recimo, u dva nastavka bio u onom serijalu Tanje Peternek, Živeti kao sav normalan svet. Zašto? Zato što je spada među pet Evropljana koji verovatno najbolje poznaju Amazoniju. On je globetrotter, on je svetski putnik i on je neverovatan. E pa kad kažu oni na televiziji amazonski lek za ovo iz amazonskih šuma i šta ja znam, i zaista u toj Amazoniji ima toliko lekovitih od trave do drveća do raznih tamo kaktusa. Smatra se da na svetu ima oko 100.000 biljnih vrsta, ali moderna industrija uništava mnoge i čak su uništene one koje uopšte nisu ni upoznate. Krčenjem Amazonije, tamo je verovatno jako velika borba da se sačuva Amazonija, ona je ogromna, ona jesu pluća planete, ali jednostavno mnogi je uništavaju onako bespoštedno uopšte. Bespoštedno, ali zato se ne uništavaju
Proplanci, pa naše vršačke i ne samo vršačke, ja se malo šalim, livade. Jako lepa lokacija su vršačke planine. Deliblatska peščara. Kako da ne, peščara. Za vaše biljke dušu dale. Odlično, jer recimo peščara će svakako imati drugačije biljke kao jedan biotop u odnosu na to šta ima na planini vašoj, našoj vršačkoj planini, da. Tako je, kako da ne, eto, da. I znači nema ni jedne biljke zapravo koja ne može nešto da pruži čoveku. Samo što mi nismo sve otkrili, moramo priznati da farmakognozija, nauka koja se bavi aktivnim principima u biljkama, pošteno kaže da smo određene stvari u biljkama proučili, ali nismo sve. Znači, to je široko polje još. Kako kaže Gete, kaže, uvek priroda beži za jedan korak ispred ljudskog saznanja. To kao i između policije i kriminalaca. Da, ko beži, ko beži korak. Ko beži kome, da, i gde je granica, tu ne znam. Šalim se ja, naravno. Ova naša varoš Vršac je jedna jako poznata slikarska varoš. Pa valjda zato što se ovde rodio Paja Jovanović, pa je bio onaj Svetislav Vuković. Pa idi, molim te, dobro, oni su već pokojni. Ali, ko da su bacili pelcer na ove naše ljude ovde? Svaki drugi ili treći vrštanin ima neka pojma o crtanju. Oni prvi i drugi koji malo ne znaju baš, ali bar će čak lišu znaju da nacrtaju. E sad, pošto imamo jako puno slikara, normalno da u ovoj našoj prodavnici ovde imate tako veliki izbor slika da ne možete da se odlučite. Ima i ovih pokojnih slikara, ima i ovih koji su živi, hvala Bogu, ali u svakom slučaju vredi da pogledate, jer ovo je najveći izbor slika, prava jedna galerija koju možete sebi da priuštite, samo da ćete da zaberete i male i velike. Ako hoćete grafike, ako hoćete crteže, i to fantastične crteže, ako hoćete ulje na platnu, raznih formata i raznih tehnika, sve možete ovde lepo da kupite. Motivi su razno razni, naravno, ali uglavnom se ovde mogu naći one slike koje su vezane za naš kraj, za naš Banat, što i najbolje, je tako? Istina, ima ovde i nekih slika malko bezobraznih, ali je lepo, šta da vam kažem, sigurno će jedna od ovih moći da nađe mesto u vašem domu. E sad, šta je interesantno kod ovih slika? Nećete da verujete, to je radio naš čika Paja pokojni. Pa vidite kako su lepe. Imamo i razne portrete, i to poznatih ličnosti. A posebno jedna ova, evo prvi put možete ovde da vidite kako izgleda Janko Halabura. To je onaj, znate, što mu se vidi ruka na naš grb, što je onom tučeno od ceko glavu. A ovdje se vidi jasno kako je on izgledao. I to je, ko je znao to tako da je nacrta pačinka Tomasu Hecki? Onda imamo i one replike onih čuvenih slika Čika Pajini, normalno one seobe Srba. Imamo male seobe Srba, imamo velike seobe Srba. Jel to je jedna tema, znate, te seobe, to je jako aktualno bilo kod nas i tako i u ono vreme. A vidite kako se istorija ponavlja. I šta je ono što je jako važno? U ovoj prodavnici, ako ne nađete sliku koja vam najviše odgovara, možete da naručite. Pa ti slikari su tu svuda oko nas, mi samo kažemo daj nacrtaj tako nešto, vi ljudi traži, da razumeš, i onda možete to lepo i da dobite. Možete i portret da dobite. Evo, nema šale, ako hoćete portret vas ili vaše dece, razumeš, dođete samo u prodavnicu i naručite i sve može da se dogovorimo. I zato, pošto smo rekli, jel da u ovom gradu se vi znadu da crtaju, pa nisam ni ja izuzetak. Evo ja malo, pošto ne bi ostavio neku slikicu da ja prodam nešto, nije skupo, a lepo. Thank you.
Na današnji dan 1967. Beatlesi su završili snimanje svog singla Hello Goodbye u studio Abbey Road u Londonu. 1968. Cream je bio na koncertu u Madison Square Gardenu u Njujorku tokom njihove oproštene turneje. Uručen im je platinasti disk u čast milion prodatih albuma Wheels on Fire. 1968. na današnji dan Dorsi su svirali dva koncerta u Ohaju. 1971. Bob Dylan objavio je Bob Dylan's Great Hits 2. 1973. Ringo Starr je objavio album Ringo na kojem su nastupila sva četiri člana Beatlesa. 1973. na današnji dan John Lennon je objavio album Mind Games u SAD-u. 1974. George Harrison je krenuo na turneju prvi put posle 8 godina, pošto su Beatlesi prestali sa turnejama 1966. Harrison je postao prvi bivši Beatles koji je nastupio kao solo umetnik nastupom u Vancouveru, Britanska Kolumbija, Kanada. 1987. na današnji dan Eric Clapton imao je koncert u Tokiju u Japanu. Prvomajska ulica, jedna od starijih vršačkih ulica. Nekada su tu bile samo vikendice ili vinogradarske kuće, a danas vidite, tu ljudi žive u velikim stambenim zgradama. Dakle, Prvomajska ulica liči malo na ove ulice sa mora, ali ima mnogo zelenila, ovde se bašte održavaju i ulica je funkcionalna. Ovo je zid psihijatrijske bolnice koji se pruža ovde duž Prvomajske ulice i jedino ga još nisu iscrtali, ponegde ga samo koriste za crtanje i za poruke, evo kao ovo, na primer, šta kaže ovde. Uspomene vezuju, osjećaj ne prestaje, eto vidite, prava ljubav je ona bolnija. Ima ovde još jedan beli stih: s tobom ovaj osjećaj ne prolazi i ne bledi. Eto vidite zašto služi ove zidine, ali ulica Vršačkih planina, e sad, znači ovo više nije Prvomajska, nego ulica Vršačkih planina. Mnoge ulice su promenile nazive, a mi to ne znamo. Ulica Vršačkih planina. Eto tako. To da znate. Ako vas neko pita gde je ulica Vršačkih planina, onda je ova bivša Prvomajska ili deo bivše Prvomajske. Brdovito je ovde dosta i valovito, ali eto,
idu ljudi, probijaju se kroz ulicu Vršačkih planina. Imam, ovde je već ovako pitomiji deo ulice, sad ne sam da vam kažem koja je, jer može, mogu li da pogrešim, možda ima neka nova tabla, znao sam kako se ranije zvala, sad da li je i ona promenila ime i prezime, nije, jest, verovatno. Nema nigde table da vidimo šta piše. Ali ove ulice na padinama brega su promenile dosta nazive i sećate se da smo skoro bili tamo do bivšeg hotela Turist i tamo je mnogo toga izmenjeno od naziva ulica. Da pitamo ove ljude, da znaju oni možda kako se zove ulica. Znate možda kako se zove ova ulica? Karpatska. Karpatska? A nije ulica Vršačkih planina? Jeste. Jeste. Jedno i drugo. Jeste, tako je. E, dobro. A šta sad, se menjaju dokumenta? Stvarno, ne znam, nisam upućen. A niste upućen? Bilo bi lepo da ostane i jedno i drugo naziv. Tako je. I stari naziv i novi. No, tako je. Sve najbolje, hvala. Tako je, znao se da se zvala Karpatska, ali ne znam šta ove. Pogledajte šta je ovih pivskih, malih pivskih bočica. Ovo je interesantno. Male pivske bočice iz ovog Draganovog podruma. Znači, Karpatska ulica je promenila ime, a bilo bi, što kaže ovaj dečko iz MTS-a, interesantno da ostane i jedan i drugi naziv. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Počeo Lala da pakuje kofere. Vidi ga Soso i nešto je nije jasno. Di si ti pošao, kaže? Ne znaš pojma, nemaš Soso, idem u Kanadu. U Kanadu ideš? Da, idem da zaradim novce, velike novce da zaradim. Ti da zaradiš, kako da zaradiš? Ti ne znaš da tamo ima jako mnogo žena, a muškaraca ima jako malo. I znaš njihova država, svaki put kad spavaš sa ženom, da ti je dan dolar. Idem da zaradim pare. Tek Sosa. Počela je ona da pakuje kofere. Pa di ćeš ti? Pa idem, kaže, s tobom. Pa kako da ideš sa mnom? Idem da vidim kako ćeš s jednim dolarom celu godinu da živiš. Gledaj! Došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve. Gledaj! Thank you.
Videli smo se poslednji put i čuli u Obrenovcu. Pre svega onog što se desilo posle toga u Obrenovcu. Se sećaš? Kako da ne, sećam se, to je festival Obrenovačka zima. Tako je. Tamo smo se videli. Nažalost... Tamo smo te čuli, gledali, ti si bila tamo u Zvezda večeri. Da, jesi. Pa, tako je ispalo, tako da. Tako je ispalo, da. Da. Ti si na kraju nastupala, je li tako? Jeste, jeste, u revijalnom delu. U revijalnom delu. U međuvremenu se desilo to što se desilo, ali nećemo o tome, nego o lepim stvarima. Si nastupala u međuvremenu negde, šta si radila, spremala neke nove pesme. Da nas ovako sve fasciniraš, da iznenadiš tvoje obožavaoce. Pa, završio se prvi album, izdanje Grand Produkcija, i moram da se pohvalim da sam snimila duet sa Šabanom Šaulićem, i on mi je napisao i komponovao tri pesme. Snežić Jurišić je pevala prateće vokale. Pa, misli. Borko Radivojević je radio aranžmane. Tako da je, mislim, da će biti jedan baš lep ovako album i jako lepa pesma. Dobro, tebe narod pamti kao jednu mladu pevačicu, ali i kao lepoticu. Ti si multimedijalna, je li tako? Jesi učestvovala nekad u nekim izborima za mis, za lepotu, nisam. Dobrotu? Nisam. Je tako, nisi? Nisam, ali više volim da me pamte po dobroj pesmi. Po dobrom glasu. Po dobrom glasu, jeste. A kaži mi, kad si ti počela u stvari? Počela srednjoškolka? Sam ja kao dete, ali profesionalno. Prvi put 2011. godine ja sam se pojavila na festivalu zabavne muzike u Vrnjačkoj Banji. Pa sam se prvo oprobala u zabavnoj muzici. Mada čitav život pevam narodnu muziku. Onda sam 2012. godine pobedila na Moravskim biserima. I ti Moravski biseri su ti zapravo odskočna daska. Jesu, jesu. Moravski biseri su i pesma koju sam ja pisala, Opraštam ti sve. A to je tvoja autorska pesma? To je moja autorska pesma. Či si, znači, mlada autorka? Dobro je. Da. A imaš ove iskusnije, je li tako, koji takođe rade za tebe? Jeste. I pišu i aranžiraju i tako. To nije loše iskustvo i mladost da se spoji. Pa ja mislim da je to najbolja kombinacija. Prava kombinacija i pogodak. Dobro, a kaži mi, šta sad ti imaš na repertuaru? Ili bi mogla da napraviš jedan svoj koncert, na primjer, celovečernji? Pa mogla bi, evo, mojih 9 pesama koje će se naći. 9? Jeste, pa. To je jedno sat vremena. To je jedno sat vremena i možemo da pevamo do zore. E, pa da. I tuđe pesme za to. I tuđe, a dobro je da imaš i te zabavne, je li tako? Jeste. Kad neko zatraži da pokažeš narodu svoj kapacitet zapravo. Baš tako. A šta si od zabavnih pevala? Se sećaš? Od zabavne muzike, da, imam dve snimljene svoje pesme, to mi je radio Saša Milošević Mare. Mare? Mare, jeste, on je radio i molitvu Mariji Šerifović. Jeste. Tako da sam ja snimila Ne mogu više, pesmu 2011. i 2012. Monopol na bol. Monopol? Monopol na bol. I osvojila sam treću nagradu. A, rekao na boga monopol. Ne, na bol. Dobro, na bol. Kaži mi, zapravo, dakle si ti, Milice? Ja sam rođena u Bajnoj Bašti, a... Fin. Bajno Baštanka, a živim u Beogradu. Eto, lepo. Lepo. Lepo, sigurno. Pa iz Bajne Bašte ima dosta, Bajne Bašte ima dosta poznatih ličnosti. Ti si jedna od najmlađih u onom ramu Bajnobaštana. Ima, ima, znam ih, poznati su. Dobro. Kolega i... I kolega i u drugim sferama ima ih dosta. Dobro, ja ti ovako želim uspešnu karijeru. Mi smo ti na televiziji LAV nekoliko puta puštali spotove, nekoliko puta si bila hit dana, i sad ćeš biti hit godine kad budeš došla. Sve najbolje. Veliki pozdrav za televiziju LAV. Bolna duša u meni sad gori, gori sreća jer te luda voli. Ti odlaziš u
Mile dale, uspomene, prošli život svoj. Davne uspomene, prošli život svoj.